Zašto nemaš klijente? Ne, nije zato što nema posla, nije zato što je tržište zasićeno, razlog je mnogo jednostavniji i mnogo brutalniji. U naredna 4 minuta pokazat ću ti tačno gde grešiš i najvažnije, gde se zapravo nalaze klijenti i kako da dođeš do njih. Ako si ikada gledao u prazan inbox i pitao se šta radim pogrešno, ostani do kraja ovog videa i sve će ti biti jasno. Sada iskreno, koliko si vremena potrošio na profil, opis, detalje, dok ti inbox stoji prazan? Tržište ne zanima trud, tržište zanima rezultat. Ako nemaš klijente, to nije slučajno. Najčešće praviš jednu ključnu grešku. Nudiš usluge. A ljudi ne kupuju usluge, ljudi kupuju rešenja svojih problema. Ponovit ću, ljudi ne kupuju usluge, ljudi kupuju rešenja svojih problema. Postoji obrazac koji uništava većinu početnika. Samo još ovo da sredim, još jedan kurs, još malo učenja, pa nisam ja još dobar, bit ću još bolji, još malo pripreme. To nije napredak, to je odlaganje. Dok ti čekaš da budeš spreman, neko drugi sa manje znanja, ali više akcije, već uzima klijente. Freelancing ne počinje kada si spreman, počinje kada pošalješ prvu poruku. Sada nešto što menja sve. Klijenta ne zanimaš ti, ne zanima ga tvoj kurs, ne zanima ga tvoj alat. On ima problem. Možda mu pada prodaja, možda gubi kupce, možda ne zna kako dalje. I on ne kupuje tvoje vreme, on kupuje izlaz iz haosa. Ponovit ću, on ne kupuje tvoje vreme, on kupuje izlaz iz sopstvenog haosa. Ako mu kažeš radit ću 10 sati, on vidi trošak. Ako mu kažeš rešit ću problem koji ti gubi novac, on vidi investiciju. Tu se dobija ili gubi posao. I sada dolazimo do mesta gde većina pada. Poruka. Ne šablon, ne copy-paste, ne očaj. Evo razlike. Poštovani, ja sam taj i taj. Ignorisan. Ali, video sam vaši sadržaj o tome i tome. Primetio sam da gubite pažnju u prvim sekundama. Napravio sam kratko rešenje koje to popravlja. Ako ima smisla, mogu poslati još ideja. To je poruka koja dobija odgovor. U praksi jedna ovakva poruka često uradi više nego 50 generičkih. I sada najvažnije pitanje. Gde da nađeš klijente? Evo odgovora. LinkedIn, Instagram, Upwork, Facebook, Google pretraga lokalnih biznisa i mnoge druge platforme. Klijenti nisu problem. Problem je što im se ne obraćaš. Evo realnosti. Ako u poslednjih 7 dana nisi dobio ni jednu odbijenicu, verovatno nisi ni pokušao. Jer ovo nije igra čekanja, ovo je igra akcije i dok ti razmišljaš, neko drugi već uzima tvoje prilike. Pitanje je jednostavno, da li ćeš i dalje čekati ili ćeš konačno krenuti? Dragi moji freelanceri i svi vi koji ste to postali, ovaj video je vaša odskočna daska za sve vaše aktivnosti u narednom periodu. Ako još uvek niste, pozivam da se pretplatite na moj YouTube kanal, da lajkujete ovaj video i da ostanete sa mnom u sledećem videu. U prvom pinovanom komentaru ovog videa nalaze se linkovi koji vode do mog priručnika, kako do prvih klijenata, koji možete da naručite preko Gumroad platforme. Budite sa mnom u sledećoj epizodi, jer ću vam u sledećoj epizodi pokazati kako da dođete do prvih klijenata na konkretnom primeru. Pozdrav svima!